Poštovani gledalci, dobar dan I dobrodošli u još jednu epizodu. Bradate agame su inteligentne I prijateljski nastrojene prema ljudima. Lako se navikavaju na ljudsku ruku. Blage su naravi I nisu agresivne. Nalazimo se u odgajivačnici NS Exotics, u pravom raju punom egzotičnih životinja. Momčilo, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste nas bolje vas našli. Kako ste se vi zaljubili u sve ove rase I ko je vaš prvi ljubimac? Pa to je počelo veoma davno, pre nekih 23 godine, kada sam bio baš klinac I išao u osnovnu školu, 6. razred. I tada smo išli na neku ekskurziju sa učiteljicom, nastavnicom. I mamama u Pariz, znači u Francusku. Drugar koji je putovao sa nama, to jest sa mnom, jedan iz detinjstva dečko koji je takođe voleo sve vrste životinja I svašta smo hvatali u toku života dok smo bili klinci, mi je pričao puno o gušterima, zmijama, reptilima I generalno egzotičnim životinjama I da je čuo da tamo u Parizu ima veoma mnogo pet shopova koji prodaju baš takve ljubimce. Koji su tada kod nas bili veoma retki, znači nisu se mogli naći po radnjama I kad je bilo nešto, bilo je baš slabi bio izbor. Kada smo stigli u Pariz, jedva smo čekali prvi slobodan dan da bi otišli da pogledamo da li je to istina I da potražimo neke takve ljubimce. Uglavnom, posle nekoliko dana boravka, stvarno smo imali priliku da vidimo u centru puno radnji za ljubimce koje su bile prepune svakakvih životinja. I na kraju smo uspeli da ubedimo mame da dobijemo po guštera. Dakle, vi ste tamo kupili sami prvo guštera, ali tako? Da, mame su nam kupile po guštera I ti gušteri su doputovali sa nama direkt u Novi Sad. I taj prvi gušter je bio neka vrsta skinka, Schneider skink. To je vrsta guštera koji su sad dosta retki I retko se čuvaju. Pogotovo kod nas u Srbiji možda ima jedan, dva primerka kod nekih ljudi u terarijumima. Uglavnom, on je tada nije postao maltene ni internet, tek je bio najosnovni dial-up internet, tako da nije bilo ni puno informacija da se pronađe. Nešto smo mogli da nađemo po nekim enciklopedijama I knjigama I tako smo počeli to da čuvamo. Na svu sreću su to bile, taj gušter je veoma otporan I nismo tada ni znali da trebaju UVB neonke I neke ostale sijalice specijalne koje se koriste za njih. Koje su naravno sada neophodne I svuda ih ljudi imaju po terarijumima I lako su dostupne. Tada nisu bile I u takvim uslovima koje smo mi, da ne kažem, improvizovali, da, on je živeo 10 godina. Tako da je to nama bilo izuzetno drago. Umeđu vremenu sam ja počeo da se interesujem sve više. Da, za sve to. I počeo sam u svojoj sobi. Da skupljam razne reptile I izglavkare I svašta nešto, gajio sam I bube I crviće I sve dok me mama nije izbacila iz sobe, dok nisam našao neki pomoćni prostor pa tamo sve to preselio I držao. Kako je ona zapravo prihvatila vašu odluku da se bavite ovim poslom? Pa u suštini u startu nisu bili ljudi baš zadovoljni I svi su mislili kako sam neki čudak I da to nije normalno, mada ja nikada nisam odustajao I uvek sam to gajio u školovanju, znači osnovnu, srednju školu, fakultet I sve. I iz godine u godinu taj broj ljubimaca se naravno povećavao I dan danas se povećava. I trenutno je to, da kažem, I životno opredeljenje I profesija, tako da se time veoma ozbiljno bavim. A da li se zapravo zna broj koliko ih sada imate? U suštini ne, tačno. Moglo bi se naravno izbrojati, ali se to stanje menja bukvalno iz dana u dan, pogotovo kad je sezona parenja, koja dolazi recimo u proleće I leto se legu ti reptili, uglavnom većina vrsta. I onda naravno je to teško izvodljivo, zato što se otprilike godišnje izlegne I po 5-6 hiljada mladunaca. Srednje je veličine koja je u proseku do 55 cm, uključujući dugački rep. Ime je dobila po karakterističnoj bodljikavoj bradi I guši koju naduvavaju kada su uplašene. Boja tela se kreće od tamno-braun do svetlo-braun, dok se boja brade kod mužjaka menja u zavisnosti od sezone parenja.
Pretpostavljam da je vaša edukacija išla u korak sa vašim proširenjem odgajivačnice. Na koje ste se sve načine edukovali osim kućnim ljubimcima? Uglavnom, naravno da je to bilo tako. Vremenom se stiče neko dodatno znanje, samo što bi naglasio da je najveći deo toga u stvari direktno proizilazilo iz iskustva I samim čuvanjem dugogodišnjim I razmnožavanjem I pokušajima I promašajima I uspesima smo došli do nekog sadašnjeg, da kažem, znanja. Najčešće se mogu informacije pronaći na internetu. Trenutno ima milion sajteva I grupa I foruma I na svim mrežama svakakvih ljudi. Naravno, internet koliko je dobar, toliko I loš, pogotovo zato što može svako da piše I da objavljuje šta god želite, informacije nisu uvek tačne. Dosta ljudi koji se odlučuju za nekog ljubimca novog, koji nisu upoznati sa čuvanjem I sa svim njihovim osobinama, najčešće ipak pozovu da provere I da se uvere da li su informacije tačne. Dosta mlađih naraštaja su u poslednje vreme mušterije I uzimaju često roditelji za decu, mlađu, uzimaju ljubimce, pošto deca izraze želju I ljubav prema tim ljubimcima I godinama to žele, roditelji misle da nisu dovoljno veliki, da nisu zreli, tako je, da li to komplikovano nije I misle da će ih ta želja proći I posle recimo nekoliko godina, kada već su deca malo starija, roditelji se opredeljuju da im ipak obezbede nekog ljubimca. I najčešće, naravno, se ne pokaju I često se desi da roditelji sami nastave da čuvaju te ljubimce, iako deca odustanu. Čak je bilo I slučajeva gde požele pa nabave I zbog sebe nekog još ljubimca, neke druge vrste ili recimo ako su imali guštera, žele zmiju ili nekog pauka ili nešto. Tako da je generalno u poslednjih par godina svest o tim ljubimcima I da kažemo teraristici u globalu veoma uznapredovala, s obzirom gde živimo I kako su ovi predeli, gde su do juče babe I dede ubijali sve što mrda, što liči na zmiju, motikama I ostalim alatkama. Sada je mnogo to razvijenije, zahvaljujući medijima, to jest internetu prevashodno. I mislimo da će se taj trend nastaviti, jer nema razloga zašto bi ljudi izbjegavali ovako nezahtevne I zahvalne ljubimce, pošto ne mogu uopšte da se porede sa klasičnim ljubimcima, mačka, pas, pa čak I sa pticama I glodarima koji se I čuju I osete I prave. Mnogo su više zahtevnije za nered, tako je, tako je. Čak I na duže staze, recimo, ukoliko se gleda I taj trošak neki, kod terarijumskih životinja je da kažemo inicijalni taj trošak je osnovni i najveći. Može zapravo samo taj početak. Tako je. A onda kupi se, da, kupi se terarijum. Mi dajemo naravno I savete I ukoliko neko želi I sam da pravi terarijum ili nešto, možemo mu objasniti kako I šta. Uglavnom, kad se obezbedi taj prostor u kome će da živi ljubimac I te neke osnovne potrebe tipa lampe, grejači, šta već ide, za koju vrstu, I uzme se ljubimac, posle bukvalno nema nikakvih dodatnih ulaganja, nego jednostavno se kupuje se hrana redovno, pošto uglavnom većina njih se hrani insektima živim. Najčešće se daju ti uzgani, naravno, u zatočeništu, da ne bi bili negde nešto, da ne pokupe nešto, da su zaraženi, da su prljavi I ostalo, spoljašnjih nekih uticaja I naravno ne smiju da jedu sve vrste insekata. Tako da se to recimo uzima I te neke lampe se menjaju, naravno, kada crkne neka ili istekne to zračenje I eventualno podloga koja se menja I to je sve što treba. A kada ljudi kupe ljubimca kod vas, one zapravo mogu kupiti ovde I terarijum I lampe I hranu, ili tako? Tako je, sve što treba za jednog ljubimca ovih vrsta što mi uzgajamo, sve nudimo. U ponudi imamo terarijume po želji meri, ih pravimo od raznih vrsta I materijala I staklo, iverica, drvo. I pravimo I te dekoracije I imamo naravno I živu hranu I uvoznici smo za te lampe, specijalnu tu opremu za reptile. Mislim, generalno sve što može da zatreba nekom teraristi, sve imamo u ponudi I kao što sam već rekao, dajemo ljudima I savete, tako da nije problem ni ako neko želi sam da se oproba pa da nešto sam napravi. To sam I želela da vas pitam, ako
neko primeti da njegov ljubimac nije u dobroj formi, ne izgleda baš najbolje, da li se savjetuje sa vama I oko lečenja istog ili ipak zovu veterinar? Uglavnom se najpre jave nama ljudi, ukoliko primete neki problem ili vide da nešto nesvakidašnje se dešava sa ljubimcem, jedino što je loše u celoj toj priči, da kažem negativno, zato što su reptili hladnokrvne životinje I kod njih se, ukoliko se na vreme ne primeti taj problem I ne reaguje se na vreme, može da bude posle nezgodno, da ne kažem nemoguće da se izleče, zato što kada se već vide neki simptomi, da su baš vidljivi, što bi mi rekli iz aviona, znači da je verovatno već pozamašno zahvaćeni organizam, da li u pitanju neka infekcija ili nešto. Na svu sreću, kod reptila uglavnom nema problema. Nisu ove vrste koje se uzgajaju I čuvaju kod nas u terarijumima, uglavnom nisu sklone nekim bolestima posebnim. I najčešći problem može biti neadekvatni uslovi u kojima se čuvaju, recimo ako je niska temperatura ili nešto, pa onda ljubimac ne želi da jede redovno. Pa ako neko to ne primeti na vreme pa ne reaguje, tipa posle mesec, dva slabog hranjenja I nejedenja, on će naravno da mršavi dosta. Da li će posle imati nekih posledice ili će da se povrati, da se lepo hrani kada se pojača grejanje, uvedu normalni uslovi, to je sve pitanje. A što se tiče veterinara, kod nas, nažalost, nema puno ljudi koji se bave ovim vrstama ljubimaca, ali imamo nekoliko saradnika I u Novom Sadu I u Beogradu koji su već radili za naše, a I tuđe drugih ljudi, ljubimce, na stotine operacija nekih I zahvata, tako da mogu reći da ima nekoliko mali broj, ali ima ljudi koji znaju da se bave sa njima. Vama je učiteljica bila praksa. Najbolja učiteljica vam je bila praksa. A kako neki vlasnik koji prvi put uzima ovakvu životinju kao ljubimca, kako da bude siguran da li je temperatura odgovarajuća u terariju? Pa, kad god se neko nama obrati za ljubimca, kao što smo već spomenuli ranije, oni se uglavnom sami raspitaju šta je sve potrebno I neophodno I kako to da prate, da li im treba neki termometar I ostalo, a svakako mi, ukoliko I ne pitaju, mi svima navodimo šta je neophodno I šta je obavezno da ima u terarijumu I kako da se postavi I ostalo. U smislu te temperature, grejanja I toga, recimo za terarijume koje mi pravimo ljudima, uglavnom savjetujemo I dimenzije određene ako nemaju neke po svojoj meri koji treba negde da se uklope I onda tu im objašnjavamo naravno I jačinu sijalice koja treba da se koristi I onda uglavnom nema nekih problema, čak ne mora ni da se meri, a I često u adekvatnom terarijumu, adekvatne veličine, možete lako da primetite ukoliko je problem sa temperaturom I po samom ponašanju, recimo guštera, zmije ili koje već stanovnik terarijuma, jer ukoliko je non-stop na mestu za grejanje, postoji mogućnost da mu je hladno. Ukoliko non-stop beži od tog mesta, postoji mogućnost da mu je pretek. Tako je. I onda vi to proverite, pipnete da li pod, da je grejač pod, ili proverite naravno ili izmerite termometrom I vidite. I onda se sigurni zapravo šta je problem. I onda posle podesite šta treba. U ruci mi je mlađi primjerak od prošle godine, bradate agame. One se ne čipuju, čipuju se vrste koje su na CITES listi. To je lista koja važi u celom svetu I na kojoj se nalaze vrste koje su u poslednjem periodu nekom od, ne znam, recimo 5 do 10 godina ugrožene u svojim prirodnim staništima I oni se nalaze na toj listi. Kod nas se od tih životinja koje se čipuju, da kažem, regularnom godišnjem nivou, nalaze uglavnom loptasti pitoni I postoji još nekoliko vrsta, taj karpet piton I neke boje I neke zmije koje su na toj CITES listi, a ne prelaze maksimalnu dužinu od 3 metra. Jedni su od najmirnijih guštera koji se vremenom toliko pripitome da mogu mirovati u rukama bez problema. Spadaju u dnevne guštere tako da su aktivni isključivo danju. Čim im se ugase svetla, odlaze da spavaju. Kakve su agame, kakav je njihov karakter? Pa one su izuzetno mirne kao što vidite I veoma su popularne u poslednje vreme, pogotovo što smo pominjali kod mlađih generacija I kod dece, zato što je gušter kao gušter srednjeg nekog rasta, nije kao što su gekoni neki tako manji gušterčići, nego je malo robusnije
građe i veoma budu zahvalni zato što se čestim uzimanjem u ruke, da ne kažem svakodnevnim, veoma pripitome. Tako je. I bukvalno ljudi mogu da ih stave na ramena, na grudi, da gledaju bukvalno TV, da čak i da putuju sa njima. Imali smo jednog prijatelja koji je dolazio autobusom sa gušterom na ramenu ili ga nosio u rancu pa mu izađe pa su ga slikali, izašao je, bio i u novinama, nije ni primetio da je došetao sa gušterom iz Novog Sada do nas. On se navikao da šetka za njim. Pa da, oni su, kažem, mini, nađu sebi mesto, uglavnom se penju što više da bi se osjećali sigurnije, tako da se nameste na ramenu i tu stoje. Zmije i paukovi ne mogu da pokažu emocije, da li agame mogu? Pa u suštini, teorijski, misli se da ne mogu ni jedni ni drugi, da. E sad, naravno da su sve životinje koje čuvate kao ljubimce do neke određene mere socijalizuju, tako da reaguju na vaše prisustvo i ne da mogu da prepoznaju vas ili nekog drugog, ali generalno čim je neko u blizini, tako je, oni mogu da pokažu interesovanje i da dotrče do stakla, da mlate nogicama, rukicama. To naravno može da bude znak i da su gladni, da su navikli kada prilazite terarijumu da ćete ih hraniti pa se obraduju. A može i da se desi da jednostavno žele i da izađu iz terarijuma, pošto se čak i preporučuje naravno da se malo puste, da se iznesu, pogotovo kad je lepše vreme. Gušteri kao što su bradate agame ili recimo patuljaste agame ili neke vrste dnevnih guštera, njima izuzetno prija i zdravo je da se iznose na pravo sunce direktno, kada nije naravno jako toplo i jako hladno, nego u nekom letnjem periodu. I onda oni skupljaju te UV zrake koji su im neophodni za razvoj kostiju i generalno da kažemo za razvoj i rast. Da li je dekoracija u terarijumima bitna? Ona naravno da nije neophodna, ali da ima neki značaj, ima što estetski, što zbog ljubimaca koji se po njoj penju, koriste neke zaklone, aktiviraju se i budu generalno zdraviji ukoliko nisu previše statični. Kod recimo baš bradatih agama može da se desi da ljudi koji previše razmaze ljubimca u smislu hranjenja, recimo da ako, pošto oni jedu, kao što smo rekli, jedu i insekte, ali agame jedu i voće, povrće, biljnu hranu, oni su omnivori i dok su manji jedu pretežno insekte, kasnije se posle recimo 2-3 meseca počinje da se uvodi i biljna hrana. Oni recimo, i postoje ljudi koji se opredele za guštera, ali su im gadne bubice, gadni su im cvrci ili neki insekti i onda najčešće prihvataju crve, pošto su oni sporiji, lakše ih hvataju pincetom i daju gušterima i lako se, ne mogu da se popnu, ne mogu da skoče, ne mogu ništa. I onda se dešava, imali smo nekih slučajeva gde ljudi hrane guštera isključivo crvima, što naravno nikako ne valja, zato što su oni jaka hrana. I to nikako ne preporučuje se, pogotovo što recimo oni vole da mu daju iz ruke na pincetu i to, ja mali moj gušter, i onda stalno ga kljukaju na usta, na usta, na usta i oni počnu da izgube zainteresovanost za hranu. Ako ubacite crva, da on sada recimo trči na drugi kraj terarijuma da bi ga pojao. Navikne se da dobije obrok usta i to je to. I to mi zovemo kao da su ih razmazili i onda oni postaju sve gojazniji i gojazniji i neaktivni. I nema tog, kao što tu vidimo na snimku, kako oni trčkaraju, pentraju se i to. Toga recimo nema uopšte u ovom slučaju i to naravno loše pozdravlja samog ljubimca, zato što on gomila masne naslage i dešava se naravno da kraće živi. Nekoliko puta smo radili, da kažem, obdukciju takvih guštera, a i po internetu se može naći više tih slučajeva, gde recimo je bukvalno organizam ispunjen žutim masnim tvorevinama, naslagama, nekim oko organa i svega što naravno skraćuje životni vek životinje, a i kvalitet života jer se bukvalno ne pomera. Pomenuli ste životni vek njih. Koliko zapravo oni žive? Pa, bradate agame žive 10 godina. Znači, oko nekih 10 godina je prosečan životni vek. Desi se da kod nekih ljudi živi koju godinu kraće i nekih koju godinu duže, ali uglavnom toliko. Koliko često ih treba hraniti? Pa, kada su male, recimo do tipa 3 meseca, 4 starosti, uglavnom se hrane svakodnevno. Čak se ti manji primerci, pogotovo dok su zajedno u terarijumu, kad se tek izlegnu prvih mesec-dva, hrane se i po više puta dnevno, jer su skloni grickanju
prstiju, repića i nečega. Ne znamo zašto, naravno, ako fali hrana pogotovo, ali dešava se u raznim slučajevima. Kada ljudi čuvaju, naravno, jedan primjerak, to ne može da se desi, ali se svakako preporučuje da se kao male bebe hrane par puta dnevno, a kasnije, recimo, jednom dnevno je dovoljno. A kada, recimo, navrše 6 mjeseci i više, može čak i da se izbacuje po neki dan nedeljno da uopšte ne jedu i ubacuje se voće i povrće, tako da se onda kombinuje ishrana. Kada se izlegu, plašljivi su, jer su maleni i sve im je novo. Kada se smire i malo porastu, polako ih treba navikavati na ljudski kontakt. Vremenom će postati sve mirniji, pitomiji i redovno će jesti iz ruke. Kako biste posavetovali nekog budućeg vlasnika egzotične životinje? Pa najpre da se vrlo dobro informišu o samim potrebama ljubimca, a onda slobodno neka se jave pa da, ako treba neki savjet ili neku nedoumicu ako imaju, da im razjasnimo, da vide da li je to pravi ljubimac za njih i da li imaju dovoljno prostora da, recimo, smeste adekvatan terarijum. Jer se često desi da ljudi žele, recimo, bradatu agamu za koju je prostor metar puta pola metra puta pola metra optimalan, čak može i veći, a oni, recimo, imaju prostora 50 sa 30 cm, onda, nažalost, ne mogu da drže u tako malom prostoru, pa moramo da im savjetujemo neku drugu vrstu. Hvala vam najlepše, meni je drago što se vidi vaša prevelika ljubav prema svim ovim egzotičnim životinjama. Vidimo se nekom drugom priliku. Nema na čemu, dobrodošli ponovo, prijatno. Danas ćemo nešto da pričamo o agamama. Agame su gušteri koji potiču iz Australije, iz toplih predela, inače ih zovu bradate agame. Bradate agame zovemo zato što u nekim određenim trenucima naduvaju taj svoj vrat, da ta njihova brada poprimi neku, da kažemo, crnu boju. I to su neki trenuci koji su izuzetno retki, nekad su ljuti ili kada se plaše u nekim trenucima, zato imaju taj naziv bradate agame. Ono što bi mogli da kažemo sa veterinarskog aspekta, ono što je jako bitno za držanje bradatih agama jeste terarijum i uslovi u terarijumu. To znači da određena vlažnost mora da bude od 60% koja je jako bitna za njihovo, da kažemo, opstanak i jako je bitna, znači, UVB lampa. UVB lampa je jako bitna zbog samog sunca i kalcijuma, zato što bradate agame imaju vrlo često poremećaj, barem kad dolazi kod nas u ambulanti, sa poremećajem metabolizma kalcijuma i to je njihova jedina, da kažemo, mana u terarijumu koja može biti. Ako nemate UVB lampu, doći do poremećaja, do ostaje malacije, problema sa kostima. Također, bradate agame imaju problem, mogu ponekad da pojedu neka strana tela, da kažemo, neke krupnije delove koje se nalaze u terarijumu, pa moraju čak da se operišu. Ono što je bitno za agame, kao guštere, vrlo su miroljubivi, veoma su zahvalni za držanje u terarijumu i uopšte kao neki, da kažemo, ljubimac ko voli da drži guštere. Ono što je njihovo ishrani bitno jeste, dok su male, prisustvo insekata preko 60%, a kasnije u nekom njihovom starijem dobu života su bitno je jako povrće i uglavnom insekti se ponekad koriste. Nemaju nekih većih, kažem, problema. Ako imaju dobre uslove u terarijumu, neće biti problema sa metabolizmom kalcijuma, neće biti problema sa upalom pluća i sve ostalo da morate doći u ambulantu. Nadam se da su vam se ovi egzotični ljubimci svidjeli isto koliko i meni. Vidimo se u sljedećoj epizodi na istom mjestu i u isto vrijeme.